Dobro veče. 5. oktobra 2000. imali smo velika očekivanja. Nadali smo se demokratskim promenama, boljem životu, srećnijoj Srbiji. Bila je to šansa da se Srbija vrati na mesto koje joj pripada. Čekali smo da i naša zemlja bude deo evropske zajednice. A gde smo 22 godine kasnije? Nikad dalje od Brisela, nikad dalje od kompromisnog rešenja za Kosovo i Metohiju i nikad bliže velikom ratu koji preti svetu. Sve su to teme o kojima ću večeras razgovarati i sa svojim gostima u emisiji Tačno tako. Pored mene Đorđe Vukadinović, urednik Nove srpske političke misli. Dobroveče. Dobroveče. Toma Fila, advokat. Dobroveče. I Vladimir Đukanović, takođe advokat. Hvala vam svima što ste večeras moji gosti. Krenut ću od najiskusnijeg, od gospodine Fila, za vas. Evo nekako prvo pitanje. Dakle, postoji li danas, dakle 22 godine kasnije, bilo kakva nedoumica, pozadina, nerazjašnjena u vezi sa petooktobarskim promenama? Pa ja sam socijalista, znate. Znam. Znam da znate, nego zato im kažem. Za mene je taj događaj nije bio takav kakav je trebao da bude. Narod je izmanipulisan. Napadnuta je Skupština Savezna tada. Sada Srpska skupština, sa namerom da se zapale listić, a onda su ušli razni huligani, pokrali slike, pokrali sve živo, upali su i u SPS tako isto, zapalili SPS, pokrali slike. Dakle, narod koji je pošteno želeo promene je izmanipulisan. To je moje mišljenje i za mene je jasno da je to bilo spontano što je narod želeo, ali da je sa zapada. Jer vidite, moji iz kancelarije su išli na te demonstracije. Ja sam gledao. Zoran Đinđić je sedeo na trosetu kod Miloševića. Ja nisam sedao, ali on jeste. Onda je, posle godinu dana Vuk saznao da je to bilo tako. Onda su moji iz kancelarije išli da hrane stalno gladne studente, a gladni studenti su svi imali mobilne telefone, satove i plakate na kojima je pisalo gotovo i tako dalje. Ogromne pare su ušle, ogroman novac je ušao u narod da bi se srušio Slobodan Milošević. To je ono što je moj zaključak i ono što je bilo. A narod je izmanipulisan kao i uvijek. Gospodine Đukanoviću, isto pitanje za vas. Dakle, 22... Kažete? Da li ima neka nedoumica vezana za peti... Isto pitanje, 22 godine kasnije, kažete šta? Jedina nedoumica koja će ostati zauvek, i to je nedorečeno, to je da li Koštunica pobedi u prvom krugu ili nije. I to nikad nećemo saznati, zato što su zapaljeni listići i birački materijal. To više nije važno. Svakako je bio pobednik i pobedio bi. Ja sam u tom periodu bio neko koji je bio, šta je se kaže, kontrarevolucionar, znači, apsolutno se nisam slagao sa tim promenama i svega se sećam. Bio sam član Srpske radikalne stranke, radio sam kao mladi aktivista. A koliko je upravo opoziciji Srpska radikalna stranka pomogla, rekavši da je Koštunica pobedio? Ali, znate, da niste rekli to tako, verovatno biste imali krvoproliće na ulici. Mislim da je tada Vojislav Šešelj vrlo odgovorno postupio. Jer šta ste mogli drugo kažete? Pazite, to je stvarno bilo tanko, jer Milošević je pao sa 1.770.000 glasova, tako negde je imao, plus oni glasove Tome Nikolića kao kandidata, to da se sabralo, to je skoro egal sa Koštunicom. Samo bilo pitanje da li Koštunica prebacio tih 50%, znači ili nije, ali to... Da, nikad nećemo to saznati, ali drugi krug bi svakako donao pobedu. Koštunica iz razloga, zašto? Zato što ljudi glasaju za promene kad vide da više nema perspektive sa tadašnjim garniturom, jer ste imali sankcije, imali ste rat, imali ste šta god hoćete, niste imali više nikakvu perspektivu. I prosto ljudi nisu to videli kao nešto što može ljudima da donese nešto dobro, ali ne znajući šta biraju, jer su glasali za nešto što sigurno nisu želeli, a to je da na vlast suštinski dođu razne Nataše Kandić, Sonje Biserko, nevladin sektor, nemam pojma, Žarko Korać, slični takvi neki likovi koji su zajahali državu dobrano i gde ste onda krenuli sa potpunim ubijanjem nacionalnog identiteta naroda, totalnim uništenjem nacionalnog identiteta naroda, sa devastacijom svega, sa rasprodajom države,
u smislu rasprodaje državnih preduzeća za bagatelu, privatizaciju koja je bila skandalozna i svega ono što ste doveli zapravo da 2012. godine dođete u fazu da gotovo u svim našim fabrikama ni utičnice više nisu ostale. A ljudi su dobijali platu, je se tako kupovao socijalni mir. Znači, država sipala pare, plaćala plate radnicima koji ništa nisu radile. Priroda nije postojala. To je sve tekovina tog 5. oktobra. A da li bilo neminovno se dogode promene? Da, bilo je neminovno zato što onako više se nije moglo. I to je jednostavno nešto. Ja moram samo kažem eto tu anegdotu. Ja sam 4. oktobra. Ima anegdota. Pa, 4. oktobra ja sam išao da polažem ispit na pravnom fakultetu, tada sam bio student. Polagao sam stvarno pravo kod profesora Stojanovića. Ja i još dvojica kolega su došli i asistent i profesor, on je jedini ispitivo tog dana. I nije to da prosto mogao da obavi ispit jer je bio, imali ste asistenta, svedoci su tu bili. I ja sam polagao te ispite, ali već je tad bila potpuna euforija, oni su tada već ludovali po fakultetima. Jeste sad nama ispričali kako ste iskoristili priliku? Ne, niste iskoristili. Stvarno sam učio, ali nisam želao propustiti rok jer mi je to baš bilo važno, ali nekako sam i želao i da prkosim tom ludilu. Jer ja sam stavio beč svoje stranke. Svuda sam išao, čak sutradan, 6. oktobra. Ja sam u gradski prevoz ušao sa tim beđom. Jer sam video gde to vodi. Počeli su prave odjednom one ludačke krizne štabove, da zauzimaju preduzeća, da zauzimaju čitave ulice. Kaže, mi smo sada ovde vlast. Sećate se, upali su u carinu sa puškama, u Narodnu banku. Mislim, to je bio jedan cirkus na cirkusima potpuni. I to jednostavno nije moglo nikako da se ovaj prihvata. Naravno, sve to što se desilo naredne dve godine, tri, imali ste potpunu promenu svesti kod ljudi da je, na primjer, tada sadašnja Srpska radikalna stranka i sam Šešelj, prema što otišao u Hag, otišao sa već 1.100.000-1.200.000 glasova koje je imao u tom momentu na nekim predsjedničkim izborima. Tako da, eto, to je, što se tiče tog 5. oktobra, po meni katastrofalan dan u srpskoj istoriji, veoma loš dan, ali jednostavno nije bilo nikakve druge alternative da nam se to ne dogodi. I nemojte zaboraviti, tadašnja Savezna skupština, govorimo o brojnosti, SPS ima vlast. Ne spesi sa SNP-om i to imali su većinu. Oni nisu tek tako. Znači, to je veoma važna stavka, nego je prosto bila revolucija koja je sve odnela onako kao... Kakav je to dan u srpskoj novijoj istoriji, gospodine Vukadinoviću? I ko je, samo da dodam, dakle, ko je izdao Slobodana Miloševića, odnosno, s druge strane, ko je spasio glave građana koji su izašli na ulice da sruše režim? Pitanje za simpozijum, ali prvo da... Pa evo, mi smo jedan omanji. Omanji se ne promitujem što je i kratko vreme za to, ali krajemo od kraja. Dakle, mislim da je, kako bih rekao, nije Vojislav Šešelj spasio Preševo Kropoljići, iako je za svaku pohvalu što je Srpska radikalna stranka objavila rezultate, kao i više puta pre i posle toga. Oni su imali vrlo ažurne, puno posmatrača, kontrolora i dobre podatke generalno, i kažem čak i tamo, i u ovoj prvoj deceniji posle 2000. godine, a i ranije. Tako da u tom smislu oni jesu doprineli time što je objavljeno, da su i oni potvrdili to da Koštunica vodi. Druga stvar koju ću ja kažem, ono što je rekao gospodin Đukanović, to kao da on je podsjetio na činjenicu da je SPS i sa crnogorskim socijalistima tada, ovim Momirovim, imao većinu. Ali to je kod nas tako da personalne stvari, predsjednički izbori i ono što je ličnost, trka ličnosti, odlučuje i presuđuje. Jer ako uzmemo taj kriterijum, i 2012. godine Demokratska stranka sa svojim koalicijskim partnerima mogla da napravi većinu sa svojim dotadašnjim partnerima, socijalistima i G17+, ili kako su je tad zvali Ujedinjeni regioni Srbije. Dakle, po tom kriterijumu, kao što je Milošević mogao, odnosno, teorijski da napravi vladu saveznu, posle 24. septembra, onda je tako i 2012. moglo, pa da Toma Nikolić tamo zeva i šeta po Andrićevom vencu. Ali kad se dobiju predsjednički izbori, to onda neki način prelomi javnost. E, sad se vraćam na sam datum. Ja mislim da je 24. septembra mnogo važniji i značajniji datum u srpskoj istoriji, a svi ga nekako i zaboravimo. Jedva se prisetimo, malo nekad novinari, mediji to podsete, od samog 5. oktobra. E sad, da li je bio, znači promjena je bila zrela i to je bilo potpuno jasno, a da li je bilo, moglo se izbegne, pošto je to pomenuto, to bilo je neizbežno, ja mislim da je moglo se izbegne. Ne 24. septembra, jer je ta pobjeda bila tako jasna i tako ubedljiva,
Znači, ne znam sad priču o prvom, drugom krugu. Ja sam padao, sad isto ja dam jednu tajnu malu anegdotu, mada postoje svedoci toga, da sam ja bio među onom šačicom, bar na ovoj opozicionoj strani, koja je smatrala da je manje zlo zapravo da se ide na drugi krug. Posle sam čuo mnogo godina da je navodno izranjen i to, ali to sad naravno ne možemo znati. Posle ne znamo takođe, sa sigurnošću. Dobro, ali znam da sam ja bio čak u tekstu kod urednika Nina, zamjenik urednika Nina je ostao u kompjuteru, jedan moj tekst da sam ja objašnjavao, nije se pojavio naravno, ovaj tekst da sam objašnjavao zašto bi možda bilo za sve bolje i sigurno da se ide na drugi krug. Kako god, dakle, da se mogu izvesti 5. oktobar? Pa mogao je da je Milošević priznao poraz. Budimo pušteni. Jer ta posljednja cifra jeste govorila o tome da je, odnosno koja je tadašnja izborna komisija savezna saopštila, je govorila o tome da je, ne znam, Koštunica ima 48,9 ili koliko posto. Ali činjenica je da je od 24. septembra do 5. oktobra, to je do 4. oktobra, znate koliko prošlo dana? Oni su pravili se nevešti, prvo su objavili da Milošević vodi, pa su onda rekli da je egal, pa da Koštunica vodi nešto sitno. Dakle, bilo je opravdana sumnja da se radi o pokušaju ili da će biti pokušaj manipulacije. Palili onda te listeće. Prvo ja ih nisam palio, sam bio jednom sadu. Da su palili nekakve. Upala kad rulja upadne, kad masa upadne, onda je dobro što ljudi nisu goreli. Znači, mogao se izbeći. Mogao se izbeći. Ja mislim da je bilo dobro da izbignut, ali znate zašto mislim da je bilo dobro da izbignut 5. oktobar? Jer bi strani faktor onda imao manje uticaja. I zato sam, stranci bi imali manje uticaja da se to nekako rešilo kompromisom ovde. Stranci su platili to celo. Znam ja to i da su finansirali mnoge stvari, ali na izborima je fair i pošteno pobedio Vojislav Koštunica. I imao je ne baš milion, on imao 2,5 miliona, 2,4 miliona. Gospodine Vukadinoviću, samo, ako mi dozvolite, o tome dosta pisano. Pisano je, ali stranci su i hteli da se upadne u Skupštinu. To je bio cilj da se upadne u Skupštinu, da se materijal zapali. Znači, to je bila poenta. Ne znam da li je stavio materijal. Znači, ali onda su jave palili i krali. Što Milošević nije bio pametniji, što nije priznao, poraz kao što ga je priznao 6. ujutru, što nije priznao. Ma što su upali unutra? Ma smo su nije bitno. Ide i priznao ili nije priznao? Mi bi zapalili listiće. Ne bi prvo zapalili listiće. Drugo, pa 10 dana, koliko je prošlo, 24. do 5. koliko je prošlo dana, da su zaista muvali, najbrže rečeno, manipulisala ta izborna komisija sa brojkama. Sve dok sam toga bio. Znači, zato mogu to da kažem otvoreno, jer sam bio jedan od malog broja koji se zalagao za drugi krug. Mislim da je to manje zlo. Ali, da nije bilo spremnosti, možda neko Miloševića kod okruženja ili svejedno, kod onih koji su uticali, znači, niko ne može saopšti šefu, vođi, lideru lošu vest. A on nikad nema, on ima mnogo informacija, ali zapravo od tog mnoštva informacija nije uvek lako da se orijentiši. Drugo, nije lako posle 10 godina vlasti da shvatiš da si izgubio sa skoro ne baš miliona, recimo sa 750.000 glasova, da imaš manje. To je nešto što nije moglo stići u drugom krugu. Ja bih lično voleo da je moglo, da je bilo bez 5. oktobra, mislim da je i moglo bez 5. oktobra, ali za svađu i ljubav, tango i tako da je potrebno dvoje. Mislim da nije bilo dovoljno spremnosti za taj kompromis tada ni kod vlasti, ni kod opozicije. Gospodine Fila, kako je? Možete da... Mogu ja vam kažem. Jedino dobro koje sam video tog 5. oktobra je to što se Socijalistička partija otarasila profitera, prevaranata, oni koji su došli da se obogate i tako dalje. I ostali smo, ja nisam bio član tada, ali zato što sam bio simpatizer. Ja sam socijaldemokrata, nisam socijalista. Ja sam ono krilo koje pripada socijaldemokratije. Nisam komunista bio, niti sam bio član partije, niti me to interesovalo. Nikada. Ni u mojej familiji niko nije bio član komunističke partije. Ali ono što je dobro, to je jedino dobro koje sam video, što su se razbežali. I mi smo dobili zdravo jezgro SPS-a na čelu sa Ivicom Dačićem, koji je uspeo od nikakve partije da je podigne gore. Za razliku od demokrata koji su iz velike partije napravili ništa. Eto, to je razlika, da se najbolje... Slažem, naravno, da je to kolateralna korist, da bi se rekli, ispala... Tako je. Kako je, dobro, i onda kako je... A i 3 godine kad ste bili u opoziciji, 2,5, 3, recimo godine. Dobro, bili smo u opoziciji. I to je dobro da se uči. U istoriji. I Milošević je prvo rekao, ajde da idemo u opoziciju.
Pa onda je Mira mu rekla, valjda drugačije ide da mi je. Da, pa to, pa, dobro, da, da je, vi to bolje to znate. Odnos, da, da. Sve je to sad neka, da, neka istorija, to, ali... Da, nije baš. Da. Ovaj, važno je da nije trebalo... Suština, suština tog prevrata je bila upravo i cilj stranaca. Znači, ne, ovi su naravno ljudi bili izvršioci na terenu, ali bila je poenta upasti u Skupštinu. Jer tog momenta kad si tamo ušao, zapalio birački materijal, sve je bilo gotovo. I kad si zauzeo televiziju. To je kraj svake dalje priče, bilo to padalo, ali je prethodno, prethodno, i to ste mogli da vidite po načinu kako to sve izvedeno. Oni su do te mere izbušili Miloševićev sistem, od vojske, bezbednostnih službi, apsolutno, to ste videla, strahovita izdaja tog dana, i jasno je bilo kao dan da on više nema nikakve šanse da tu opstane, a opet govorim zašto, kad dođete do faze besperspektivnosti, ne možda imate perspektivu ako imate stalno sankcije, ako imate devastaciju ekonomije, nema, znači ljudi traže neku promenu. I tu je bio kraj. Znači jednostavno bio kraj, onda je lako bilo podkupiti negde nekoga, kupiti nekog generala, kupiti nekog ovaj, oficira, policije, ne znam, kupiti tamo nekog u državnoj bezbednosti i tako se prevrat suštinski i izvršio. Tako da... Legija je se povukao sa svojim ljudima, Skupština je ostala na milosti. Zastrašujući samo bilo gledati one scene kad tuku tadašnjeg direktora televizije, kako su ga premlaćivali na mrtvo ime i kako su ga, mislim, to je zaista bilo nešto jezivo. I naravno, opljačkana stanica policije Majke Vrosime, gde su svo ono naružanje uzeli i to su posle kriminalci koristili u svojim obračunima. Mislim, jezive stvari... Kod hapšenja, izvinite, to te prekidite. Koristili baš to oružje. Ajde da pitamo vas, gospodine Filipa, vi možete najbolje da nam odgovorite na pitanje. Dakle, šta se, ajde da sumiramo kako je Milošević izgubio vlast i šta se te noći dešavalo u vili? Te noći, ja nisam bio tada u vili. 5. oktobra ili kasnije? Ne, 5. oktobra kasnije sam bio. Te noći prvo su pokušali sa tim oružjem u mantilima i nekim farmerkama da izvedu, da ga zgrabe, da ga uhapse Miloševića i da kažu da je to neka banda, ga prevezu u Tuzlu i za onih 5 miliona dolara koliko je raspisao Haški tribunal, da je to tako kupljen. Tako je bilo. Ali u to vreme Pavković još uvek je bio poslušan. I kobre su čuvale palatu. I nije mogao, i Legija koji je pretio, ovaj mu je rekao, koliko imaš ti ljudi, kaže imam 300, meni je 10 kobri dovoljno, ti tvoji 300. Ali mislim, vi ga što govorite o hapšenju, mislim, govorite o trenutku hapšenja, a ne o 5. oktobru. Da, ne o 5. oktobru. Sutra dan je povukao Nebojša Pavković kobre, svi su pobegli, razbežali se svi i ja sam tada došao. Došao sam iz Haga. Ali to je hapšenje, ne 5. oktobra. Ako ja mogu jednu rečenicu, samo da prosto zaključek, da kažem šta ja mislim, zašto je na kraju kao Milošević pao. Ništa, to neće objaviti genijalno, mislim, to će ljudi negde osjeća, ali nije baš često se tako govorilo. Dakle, ok, to je ta politika je došla do zida. Niti on bio crni đavo kao što je predstavljeno strane opozicije. Znači, on je izgubio na kraju. Ne sad taj rat, 99. čak se tu, kako bi rekao, i najbolje držao i najmanje imao manevarskog prostora. Ja mislim da nema vladara u, kako bi rekao, državi, bilo kog lidera, šefa države koji bi mogao prihvatiti taj ultimatum kakav je bio Rambuje i to se namjerno i što da bude odbijeno. Ja mislim da su greške strateške napravljene kao inače, ranije, na početku. Dok su mu aplaudirali, dok su mu tapšali, početkom 90. godina, dok se činilo kao da mu sve ide na ruku. Ovo kraj, već Kosovo je bilo skoro bezizlazna situacija i ja to zaista ne želim njemu niti ovim potonjim liderima, ne želim to Kosovo da knjižim, ali realno, ljudi, i to se u istoriji tako dešava, on je bio vođa, lider, više manje neprikosnoveni, bilo je krađa, naravno manipulacije na izborima, Albanci su masovno glasali u navodnicima, ali on je dobijao, realno imao većinsku podršku naroda. Izgubio je te ratove, u kojima je što učestvovao, što nije učestvovao, što protiv moćnijeg neprijatelja, što protiv slabijeg neprijatelja, ali u svakom slučaju taj osjećaj naroda da sa njim idu iz poraza u poraz. Bez obzira što se i na možda dobre namere, bez obzira na snagu protivnika, neprijatelja 99. naravno bio mnogo i neuporedivo jači, ali bilo je propusta silnih i to neki čak iz ovog nevladinog sektora zameraju, kaže, on je svrgnut, njega su Srbi skinuli ne zato što je vodio ratove, nego što je gubio ratove.
Pa svako, u istoriji uvijek tako bilo, mislim. Upravo se tu dogodio paradoks. I hoću da kažem, nije čudno. Čak je narod tu pokazuje jednu veliku strpljivost u suštini. Neki način mu dao šansu. E sad, on je istorijski imao strašno nepovoljne okolnosti. To su stvarno bile okolnosti, zato ja malo ne volim, nije ni sada lako, ali ne volim kada sadašnji predsjednik stalno kuka i hvata se, mislim, Milošević je bilo mnogo teže. I daj, ne daj Bože da nama bude sada tako. Ne bi se s tim složio nikako, znači da je bilo teško. Dajte, molim vas. Verujte mi da nije bilo teško. Raspad Sovjetskog Saveza. Ja sam ono jednu reč da reagujem. Ništa na više. Rambuje je prevara. Oktobra 98. je doneta odluka o bombardovanju Srbije. To je znao Milo Đukanović. Jer mi smo videli iz dokumenata koje nam je dala američka ambasada na suđenju, jer ja sam branio tu grupu Nikolu Šajnovića, ali svi ostali. Ja ne zamiram na... Ne. Rambuje ne bi bilo potrebno. Trebalo je to samo da se prevaziđe. Jer oktobra 98. godine je zavisilo od Solane samo da se nađe razlog da se bombarduje. Ali je bombardovanje predviđeno za proleće 99. Ima ono jedan Olbret kad je rekla da će podići dovoljno visoku lesvicu u Srbiji, ne mogu da preskoče. To je čuvena rečenica. Pa je čak i rekla za Holbruka da je otišla kod žene, Madeleine Albright, kod žene Clintonov, i rekla nemojte da Holbruku dozvolite da opet da ga ne izmanipuliše Milošević. Mi mora da ga bombardujemo. Njegov suštinski sunovrat kreće gubitkom Krajine 95. godine i to je jedan zastrašujući poraz i udarac koji je već tada nanet i prvi povici gde ljudi vide da on kao veliki nacionalni lider više to nije, zapravo je izgubio teritoriju koja je apsolutno bila etnički srpska i nisi uspeo sačuvaš to. I ne čak što nisi uspeo sačuvaš, nego nisi ni reagovao kada se sve to dogodilo. Za četiri nije uspeo onda provoći. Nije uspeo dogovor sa Karamanlićem u Grčku. Ali posle toga, znači, imali ste onda kraj 95. kraj rata u Bosni i Hercegovini, gde smo gubili teritoriju za teritoriju, jedva se zaustavilo kod Banja Luke, znači to je bio jedan ozbiljan sunovrat i to je sve pogodilo njega značajno. Dolaze izbori lokalni 96. godine, gde on pod potpuno nenormalnim razlozima bukvalno dopušta krađu tih izbora. Iz zaista iracionalnih razloga se tako nešto dopustilo, što je zapadni faktor iskoristio. Pazite, on je 95. bio faktor mira i stabilnosti na Balkanu. Njega su Amerikanci tretirali kao faktora mira i stabilnosti na Balkanu kada je gubio sve živo. 96. pokrao izbore, ne on, nego tadašnja socijalistička partija Srbije je, odnosno, lokalne izbore i on postaje... Pa Šešelj je hteo da prihvati... Ne, ali on postaje tada... On tada postaje apsolutno neko ko više nije podoban i kreće njegovo lagano urušavanje. Sve posle je samo bila 97. godine, čak opozicija bojkotovala izbore, pa je došlo skoro da Šešelj tuče Lilića i kasnije Milutinovića. Znači, ja mislim da je pobedio jednog i drugog. Ali to je polako već krenuo sunovrat i to više nije moglo. 99. godine posle poraza u ratu sa NATO paktom, realnog poraza, jer mi smo se povukli sa Kosova i Metohije, kraj priče je bio 2000. godine, samo bila završnica i to je ono što vi morate da naučite kako se neki lider nekada ne treba da ponaša. Gde on pogrešen? Ja zašto smatram da Vučiću danas mnogo teže? On je tada imao neki izbor u tom smislu što ste imali jednu vele silu. Jedna je vele sila bila, ostale su sve bile na nogama. A vi se tada opredeljujete u Moskvi za pad onih komunista i potpuno pogrešno igrate na jednu kartu. A sa zapadom se konfrontirati, ako su oni u tom momentu naletu potpuno mi najjači su, i ne procenjujete dobro situaciju. Mi danas imamo situaciju bipolarnog sveta, bezmalo. Gde se tuku preko naše grbače svi i svako hoće svoj interes ovdje da ostvaruje. Što je mnogo gora situacija, jer vi ne znate više ko vas i na koji način pritiska. Ne mislim da je gora. Verujte mi, a inače nije mu bio u izgledu ni nuklearni rat, niti bilo šta, ko što sad jeste. Ko što sada jeste. Ne mislim. Evo, ajde da vidim. Ne, dobro, vrlo sporo da se dogovorim. Nema nikakvog spora. U Rambujeu je traženo za 3 godine da se izvrši, da glasaju Albanci, oni bi naravno 92% su bili, glasali za nezavisnost. Rambuje je bio egzekucija, Rambuje je spremljeno da mi ne prihvatimo. Ali evo da smo prihvatili. Jer i Čović i ostali iz DOS-a, koje ja zovem Joks, ali nije ni važno zašto. Taj DOS... Kako zovete? Ponovno. Ružno. Dobro, nisam čula. Eto, zato im pričam. Oni su
govorili stalno da trebalo da prihvatiti Rambuje. U Rambujevu, to je 99. Za tri godine, to je 2002. Kosovo i Metohije bi bili nezavisni. Ali kasnije je prihvatio to. U rezoluciji 1244, to je nepovoljni deo. Jeste, nepovoljni deo rezolucije 1244, upravo taj. Zato što se daje da Albanci posle na nekom referendumu odluče o svojoj nezavisnosti. U dogovoru sa Srbijom. To je ozbiljno nepovoljni deo te rezolucije. U Rambujevu je bilo za tri godine. I to je definitivno. Znači, 2002. godine bi bili, naravno, i bilo bi nezavisni. I na celoj teritoriji. I gorod, i tako dalje. Da uđu da bez kazni. Imate nekih razlika, mogu se da ja opozvam. Mislim, znate gde je razlika? Kod Vučića, kod predsjednika Vučića, njega sam glasao ja, to valjda jasno. Gde je razlika između njega i Miloševića? On ima jaku Srbiju iza sebe. Finansijski jako. Pravno jako. Ovo je predvodio razbijenu zemlju. Ne govorimo o međunarodnim okolnostima koje su jezive nasije. Sad ćemo da čujemo gospodina Vukadina. Milošević je bio katastrofa. Rambuje je bila čista egzekucija. Znači, Rambuje je neprihvatljivo bilo, mislim. Kažemo, oktobra 98. je predviđeno bombardovanje. Sad se nakupilo stvari što da reagujem, što da kažem. Nakupilo se sada tema. Ali je bar nešto. Izvinjamo se. Sve u redu. Dakle, gospodinu Vukadinoviću memoriju, sad će onda to sve. Pa imam, ali nemam dovoljno vremena, treba da ne pečeni sad. Dakle, prvo, meni je neozbiljno reći, dužno poštovanje prema svakom, da je sad Vučiću teže nego Miloševiću. Mislim, meni to prosto obređa inteligenciju. Ja znam da je teško, ja se slažem da nije lako. Ja zvolite sad. Pa dobro, rekli ste. Mislim, je to prosto neozbiljno. Nikom nije bilo teže nego Miloševiću. Pri tome, ja vam govorim kao neko ko nije glasao nikad za Miloševića. Nisam bio iskušenje da glasam za Miloševića. I bio sam strahovito nesrećan i ljud kada je i tužen kada je izručen Milošević. A kažem, nikada nisam ni glasao, niti bio iskušenju da glasam za njega. I mislim, to je jedna vrsta i nacionalne sramote i nacionalne tragedije, to što se desilo, ovaj način na koji je kao kofer, mislim, izručen, ako znam, su mnogi tu tada aplaudirali, ali mislim, tu negde počeo taj slom, ono je etički, naravno, ekonomski, prirodni je počeo s tim privatizacijama, kriznim štabovima, upadima i tako dalje. Ali te vertikale, petooktobarske ili te linije koja je imala i veliku podršku i veliki entuzijazam, negde je tu počeo da se urušava. Naravno da nam je tu strani faktor debelo pomogao tim pritiskom zavrtanje ruku dosovskoj vlasti. Dakle, teško je bilo i dosovskoj vlasti, budemo pošteni. Kako su oni tek zemlju nasledili? Teško je bilo Miloševiću, raspala se država, raspala se Varšavski pakt, to što je bila samo jedna sila globalna, to je još teže. Sada možete uz rizik, gospodine Đukanoviću, ali može nekako i da se igra uz ozbiljne rizike. Teško. Teško je bilo Miloševiću, mislim, najteže. Teško je bilo Koštunici, Đinđiću, Tadiću. Svima je teško. Mislim, dajde budemo pravedni. A Vučić je stvorio jaku Srbiju. Super, onda je suština. Ja sam nekako gospodine Đukanoviću. Ali se vratim nešto za Miloševića. To je očekivanje. I to je dosta poučno, da će nešto se uraditi, pričamo o razlozima pada. Ja se slažem da je negde njemu, kako rekao to, posle krajine definitivno je on bio u slobodnom padu, ali je par godina imao podršku spolja kao faktor mira i stabilnosti, ko drži pod kontrolom bosanske Srbe, kako se to zvalo, i te ekstremiste, u suštini i do tih lokalnih izbora. Ali, ja znam kako su ljudi, prateći tu tragediju srpskog naroda u Ukrajini, kako se reagovalo, kao sad će intervenisat će vojska, pa onda nema ništa intervencije, pa pada. Krajina, pa padaju, pa pone tužne kolone. A onda, nemojte zaboraviti, postoji istočna Slavonija, dakle, koja tada nije bila predmet operacije. Onda je bilo, kaže, to se on dogovorio, to je kao kompromis, je truli i bolan, ali zadržat će se Vukovar, Baranje i tako je, to će biti sačuvano. Svi su verovali. Kad onda mic po mic, vidi se mirna reintegracija, na kraju kraja ono malo što je obećano, praktično znamo kakva je položaj danas Srba i u toj istočnoj Slavoniji. Dakle, on se je pokazao, jedno je što su velike i teške okolnosti i velika sila koja je prosto išla tada na srpski narod, ali drugo je niz taktičkih pa i strateških grešaka i poraza koje ste možda mogli izbeći. Na kraju krajeva nešto si... Rusija, velika Rusija, moćna Rusija je progutala ono poniženje sa raspadom Sovjetskog saveza. 20 miliona Rusa je ostalo van njihovih granica, tih novih granica Rusije, administrativnih granica Rusije. Ali Rusija tada nije pokušala
I evo vidimo kako, i sada jako teško vraćam deo po deo tih teritorija koje su tada izgubili. Mislim da je pozicija Srbije bila jača, proporcionalno jača nego Rusije tada. I Rusija je shvatila da ne može. Možda je Milošević trebao da nešto taktizira, možda je trebao da proguta neke konfederalne ugovore, prosto s obzirom na konstelaciju snaga. Tako da, kažem, to, druga stvar što je on zaista tragična istorijska ličnost, ne to koliko je demonizovan, to je uvek, prosto to ne volim, to mi je ružno, kad je izručen, ja sam lično bio pogođen, ne zbog njega kao njega, nego mislim da je poniženje da ti izručiš svog predsednika, bivšeg, tako priča. Dalje, i to je teška mrlja. I mislim da je to na ovoj novoj vlasti, kao što je ta krajina mrlja na njegove vlasti teška i neizbrisiva, tako je njegovo izručenje, bez obzira na njegove zasluge i krivice, njegovo izručenje mrlja na ovoj dosovskoj vlasti. I sad smo tu gde jesmo, da se izvuku pouke koje se mogu. Dakle, da nije najteže danas, ali jeste jako teško, jeste Srbija pod pritiscima, nije sporno, ali što se tiče Kosova, i nešto je taj Milošević nešto izborio. Neku rezoluciju 1244 i, nemojmo zaboraviti, Dejtonski sporazum. Naravno su to izborili srpski vojnici, vojnici Republike Srpske na frontu, ali su ipak politički vrh, i naši, naravno, ali politički vrh bosanskih i Srba, malo ne vole tako da se to kaže, Republike Srpske i politički vrh Savezne Republike Jugoslavije izborio nekako i taj Dejton i tu rezoluciju 1244. Znači, mi možemo i treba kritikujemo prethodnike, ali da vidimo da naše vlasti, da naše sadašnje vlasti, da ne upropasti i to što stoji sa mukom u mnogo težim i teškim okolnostima nekako se čuvali. Pa dobro, ja naravno znači, nisam... Znači 24 i Dejton. Ne, pa da, ali to 1244 to nije uspjeh, znate, to je poraz. Ma naravno, nije to sjajno. Ali... Sad ću vam reći zašto, zato što ste vi imali... Nije ništa, zašto? Pa sad ću vam reći, pa vi ste imali, on za vreme svoje vlasti imao pod kontrolom celu Kosovo i Metohiju. Dobro. Da, ali je trebao da ga preda. Pa ne, upravo to. Znači, on je svojom vlašću i radom doveo do toga da smo mi to izgubili u smislu kontrole. Ono je formalno, mi to kažemo i u ustavu našem, to jeste naša. Mi nemamo dole nikakvu vlast. To je činjenica koja je istorijska. Nije imao ni tuđba nad krajinom vlast. Ali je na kraju osvojio. I on je zato njihov velikan. Iako je za nas zločinac i uvek ćemo ga tako tretirati. Ali za njih je velikan i mogu da mu dignu spomenik. Znači, on kada je došao na vlast, ima apsolutno ujedinjeni srpski narod u podršci prema njemu. Znači, tu nema nikakve. On 3 miliona glasova je dobio tada. Imao je izuzetno jaku vojsku, jaku policiju. Bio je prilično primljen svuda u svetu. Nije to znao da prepozna, nije znao da prepozna pad Berlinskog zida, realno. I doveo nas je do toga da bude stavljen kao istorijski gubitnik. Iako ja lično mislim da je on za sve kasnije ljude koji su došli, apsolutni državnik. Ozbiljan čovjek, ozbiljan političar. Ja njemu se trudim da stvarno priđem na jedan način da ga proučavate iz svih mogućih uglova. On je bio ozbiljan državnik. E sad, zašto smatram da je danas Vučiću teže? Vi danas imate sukob, pazite, Vučić je došao u situaciji kada nemamo Kosovo. I kada ste već gotovo imali potpunu egzekuciju da ga do kraja oduzmu. 2008. priznato. Od gotovo od 1/3 sveta. Vi danas treba da se borite da to vratite ako možete nekada u životu ili kako god, ali da vam ga ne otmu do kraja. Što je jako teško. A imate gotovo izvestan svetski rat koji je možda već i počeo i gde se svi tuku preko vaše grbače. I da vi sad, šta da imate, to je tačno, gospodine Fila, jedina je sreća što smo mi trenutno makar vojsku tu i finansijski državu ojačali. To je ključna stvar da Milošević je tu imao problem, jer on imao čime da se brani kada si potpuno financije i ekonomiju u kolaps doveo. Vučić je podigao ekonomiju. I to, ako negde opozicija ne može ništa da mu zameri, to je spoljna politika, ekonomija i odbrambena ta politika. Da li ćete vi sada da mu zamerate ljudska prava, medije, to u redu. Ali ove tri stvari ne možete da mu zamerite i to je ono što nas trenutno drži. To i govorim ja. Upravo to. To je ono što nas trenutno drži i to je naša šansa da probamo da se izvučemo, da se nigde ne svrstamo. Znači, za nas bi bila katastrofa da se negde sada svrstamo. To je bilo samoubistvo. Možemo mi u srcu i duši da navijamo za koliko hoćemo. Možda ja navijam. Ali nemam pravo da to govorim sa narodni poslanik i bilo bi štetno po državu. A da li u srcu i duši navijam? Pa evo, reći vam iskreno, navijam za jednu stranu, ali ne moram da... Dobro, jasno vam je za prvi. Ali mi ne pada napad da se izjašnje. Sad, zašto je Vučiću tu teško? Pa zato što svako pritiska. Zato što danas je u fazi, na svetskom nivou. Ako nisi s nama, onda si protiv nas.
I niko ti ne gleda dobronamerno ako nećeš da se svrstaš na, na neku stranu. Ali pod uslovom da si mala zemlja. Tako je. I tako, je i tako na svakom tretira. Milošević to nije imao. Da. To jednostavno nije imao. Zato je danas dosta teže, po meni, ali ne kaže Milošević, vreme bilo jezivo i naravno da, da je on u, možda u datom momentu bio jednostavno na pogrešnom mestu. Možda je to da je, da neko drugi bio, bilo bi drugačije. Hoću samo da vas dodajte, pa da, samo da još nešto pitamo. Na Kosovu, pre nego što je to, ta rezolucija doneta i Kumanovski sporazum, mi smo imali hrane za 2-3 dana i municije za toliko. Znate, nemate fabrike oružja. Niko vam ne dostavi. Inače, on je bio predsjednik države. Pucate. Predsjednik Savezne Republike Jugoslavije, koji imala i Crnu Goru. Mi danas i nemamo više Crnu Goru. Znači, da ne govorimo o tome. Kosovo, formalno nemamo vlast. Mislim, to je činjenica. Samo da jednu stvar kažem, replika, čak i kraće od replike skupštinske. Dakle, naravno, kažem, nikome nije lako ko pokušava voditi neku koliko toliko samostalnu politiku. Doduše, nije on izgubio Crnu Goru, nego kasnije. Ali je problem u tome što Milošević nije imao na koga da se osloni. Znamo na šta je ličila tadašnja Rusija. On je pokušavao nešto da igra neki dupli pasi sa Jelcinom i sa tim ruskim nekim političkim elementima, ali od toga nije bilo ništa. To je bilo da puka iluzija. To govorim, nije znao da prepoznaš. Pokušavao i sa Zapadom da se dogovori. Bio je konstruktivan, postoji taj ta anegdota ili legenda o tome da je traženo, da je tražio šta otprilike očekuju od njega, šta očekuje od njega. On se rekao, ne, gospodine Miloševiću, to je prazan papir, treba ono što se u tom trenutku od vas traži, a ne da imaš spisak zahtjeva pa ispunjavaš šta hoćeš. Dakle, to je bio vrhunac bahatosti i moći Zapada, je pošteno, to moramo priznati. To je bila priča. I kad su oni mislili da je kraj istorije, da je kraj istorije. A što se tiče sad, kad ljužemo aktualnog predsjednika, odnosno Vučića, dakle, dar onda nije lako, nema ja tu nikakve dileme. Ali realno, i on je uspeo, ne naravno kao Milošević, ali da potreći nešto što smo imali u trenutku kada je on, kao što smo faktički imali u trenutku kada je on, odnosno sve se došao na vlast, a to je sever Kosova i Metohije. Na severu Kosova i Metohije je, pazite, taj Milošević ratovo izgubio, ili nije to totalni poraz, ali jeste povlačenje sa Kosova. Đinđić, DOS, Koštunica, Tadić, svi su oni držali severno kako od Ibra. Kako su držali? Držali su. Kako? I nemojte sad da nabravimo ja kako. Svakako su držali. Pa kako? Tamo njih, znate i sami kako su držali. A ne znaju ovo, operativno, kako su držali? Operativno, taktički, pa vojno, znači policijski. Ostavili tako što, određen tako broj što, ljudi. Je bila naša policija, bila naša vojska. Da, sve je naše bilo. Vojska nije bila baš nekako. Bila naša policija na severu Kosova i Metohije. Naravno. Ali ovo i gospodin Đukanoviću. Dakle, nije Priština nije smela da... Pa pitajte ljude sa pa evo, možemo pitati. Ne, bro, ostavili smo mi 5-6.000 ljudi tamo. Pa eto, čak, možete oni dalje tamo, nisu sporni ljudi. Hajte samo da završim rečenicu. Znam se to ne... Morate čuti nešto što vam se ne dopada. Pa ja ću vam odgovoriti, to nije sporno. Pa slobodno. Dakle, on je svi ti, taj zli, problematični, loši Milošević, nesposobni kako ga kvalifikujemo, imao onih tih elemenata, ja mu svašta zameram, ali treba biti pravedan prema nekoj istorijskoj oceni. Đinđić, izdajnik, sve opet samo karikiram, odnosno parafraziram te karikature, Koštunica, nesposobni, tunjavi, Tadić, šta mu se sve knjižilo. Niko njih nije dao Albancima preko Ibra, niko im nije dao Severnu Mitrovicu, nisu mogli da se vozikaju po gazivodama. Sa ovom patriotskom vlašću, ja znači nemam ništa lično protiv niti vas, niti ne znam, gospodina Vučića, ali činjenica je da ste vi predali, vi sad moram tako da kažem, ok, ova vlast je predala sever Kosova u ruke Prištini, jer kao što nije mogao predsjednik Srbije, završavam ti, nije mogao u Prištinu, tako ni ja iz Prištine nije mogao u Severnu Mitrovicu da pije kafu, niti da izlazi na Brnjak i Jarinu. Niste u pravu. Ja znam šta hoće gospodin Vukadinović kaže, potpisali ste briselski sporazum. Ja ću sad to da mogu. 2013. godine, Srbija imala, odnosno kada je došlo promjena vlasti, imali ste da isplatite plate za 2 mjeseca naredna. Bukvalno za 2 mjeseca naredna. Takva Srbija, mislili ste da je mogla da se bori protiv nekoga? Takva Srbija sa devastiranom, uništenom vojskom. Pa vi ste morali prvo da kupite vreme. Mi smo sa briselskim sporazumom 9 godina kupili. 9 godina. Kupili da ojačam... Pa niste predajom severa. A šta smo to predali? Pa sve ste predali institucije severu Kosovo. Gospodinu Vukadinoviću, nikada veći uticaj Srbije nije nego danas na Kosovo. Bože, gospodin. U ostalom, prištinske vlasti vam to kažu, one padaju kao kula od karata, oni bacaju suzavce u svom parlamentu i tako dalje, i tako dalje. I oni su ti koji hoće da primene sve ono što je Tadić donosio, ali neće da primene briselski sporazum. To je ta ključna razlika. Neće da ga primene. Neće zajednicu srpskih opština da primene. Pa neće.
evo, vi ste pravnici, advokati. Ali, gospodine Vukadinoviću, ja sam stvarno čestio. Znači, mi smo 9 godina kupili da ojačamo vojno, da ojačamo finansijski, da možemo da negde odgovorimo, da vratimo za pregovarački sto. Uopšte priču o Kosovu i Metohiji. Jer te 2013. godine, šta god da smo radili, a bilo nam je stavljeno nož pod grlo i rečeno nam je da će da izvrše invaziju na sever Kosova, će to zauzeti. Mi smo Briselskim sporazumom to sprečili. I kupili... Znači, bukvalno kupili 9 godina vremena da bi danas mogli da odgovorimo. Danas, ja vam sad kažem, nemoj da im padne na pamet oruženo da probaju da to zauzimo. Neće to zauzeti. Pa niko je ništa nije predao, gospodine. Pa kako nije, pa vidi, šta sad može Srbija na severu? Apsolutno, ako hoćete da me učim, da, može vojno da interveniše da uđe dole. Znači, ako baš hoćete i da... Ja gledam 5 godina poniženja. Ne, pustite. Pa sjetite se hapšenja Marka Đurića. Poniženja su bila kada su nam upadali na sever Kosova i kada su narušili barikade i kada su svašta. To je bilo jezivo poniženje. Pa iz Beograda su stizale takve poruke da treba da se pohapse ljudi koji barikade organizuju. Ali, ne. Znači, gde hoću ne? U to vreme, ovi što nisu dali Kosovo i tako dalje, imali smo pogrom 2004. Imali smo 2008. priznanje nezavisnosti Kosova. Kako su odgovorili? Uveli su sankcije Crnoj Gori, jel tako? To im je bio jedini odgovor, adekvatan i pametan. Mi danas imamo apsolutno aktivan rad. I ja vam sad kažem, neće moći to da zauzmu nikada. Neće moći da zauzmu nikada i ne daj Bože da probaju. Tako, neće zauzeti. Mogu sad jedan. Znači, vrlo prosto. Da uprostimo od priču. Vrlo prosto. Koji je odgovor na pitanje? Ako bi mi sprečavali, evo recimo i ovo sad sa ličnim kartom, i to je, evo i po mom prijatelju Obradoviću, to je, kaže, priznanje Kosova. Dobra alternativa je rat. Da li mi trebamo da izbjegnemo? To je najprostija stvar na svetu. Alternativa je rat. Možemo li mi da izdržimo još jedan rat? E pa ne možemo. Ne možemo više da nam ginu deca. Znate, ja kad god govorim, kad me neko pita o tome što, reko, nemojte mene da pitate. Ja sam mator čovjek. Ja i da idem u dobrovoljce, nikome neće hteti. Treba deca da ginu koje danas imaju 16, 20 do 30 godina. Pa pitajte njih, hoće li da ratuju na Kosovu? E pa alternativa je da se održi mir po svaku cenu. Nije svaku baš, ali svaka cena koja ima neku granicu. Cena je ova što se radi. A to je to. Jer ja drugačije ne vidim. To što vi kažete... Ne vidim rešenje drugo. To što vi kažete kao oni bi izvršili invaziju, to je otprilike ovo što kaže gospodin Filip. Ne, ja ne kažem. Ja kažem, u krajnjoj liniji Srbija bi mogla vojno da interveniše. Ne, pričate to Albancima kao toj pretnji. To je meni Borko Stefanović govorio 2011. godine, da čitate da je bio na vlasti. Oni nisu mogli to da urade nikako. Ne, oni su rekli kao da moramo prihvatiti, kad sam kritikovao te Borkove sporazume, od koji ste vi otišli 2-3 koraka, da ne kažem da je dobro, dozvolite, pa ja mislim nije istina razne stvari, slušajte. Alternativa je pitanje. Dakle, to je meni rečeno, kaže, poniće da intervenišu, proteraće te ljude tamo, krenuće da im napraviće novu luju. I to je ono što sad često slušamo od predsjednika Vučića i od predsjednika sadašnje vlasti. Dakle, naravno, ta pretnja uvijek postoji. Ali to je meni tada govorio predstavnik Demokratske stranke, tada visoki funkcionar gospodin Stefanović, koji je potpisao one svoje sporazume. Ali očigledno je postala crna linija za Borisa Tadića, kod Borisa Tadića meni nedovoljno visoka, ali je postala preko koje nije hteo da ide, a to je sever i predaja severa. To je Angela Merkel tražila od njega. I ovo hvaljenje, busanje u grudi i gospodina Tome Nikolića i Aleksandra Vučića, koje sluša i naravno posle i poslanika u Skupštini naprednjačkih, kako je on, Angela Merkel, kao Tadić je naljutio Angelu Merkel, pa to je bio vrhunac njegovog, kako rekao, političkog i državničkog delovanja. Izgubio izbore. Zbog toga je izgubio izbore. A ja sam glasao za njega. Pa zato je izgubio, kako vi ja glasam. Ovo hoću da kažem, ovo je jako važno. Dakle, on je tad postupio državnički. Srpska napredna stranka, Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, to morate čuti. A šta je državnički bilo? Su pristali da predaju sever. Ja spitam šta je državnički tu bilo? Pa rekao je da ne može, neće, evo, da neće reformati. Angela Merkel je traži, a smirimo se, ajde ovako čuje. Angela Merkel traži predaju institucije, ukidenje i povlačenje srpskih institucija severa Kosova, vojske, policije, isto ono što je poslali bilo u ovim civilne zaštite,
pravosuđa. Danas su naše institucije nikad prisutnije na Kosovu. Pa nekih je, Boga mi, bilo. Dosta ih je bilo. Pa danas su naše institucije nikad prisutnije na Kosovu. Dakle, pa je lepo kažem. 13. godina i briselski sporazum. Ja mislim da je briselski sporazum, znam da se to nije prijatno čuti, Srpska napredna stranka, konkretno Nikolić i Vučić su platili, mislim, politički platili i Srbija platila promenu, odnosno to što im je omogućeno da naprave vladu, iako su izgubili parlamentarne izbore od strane Demokratske stranke i njenih partnera. Pa su ti partneri i SPS i Ujedinjeni regioni volšebno promenili stranu i napravili vladu sa Srpskom naprednom strankom, iako je ta većina skupštinska imala više poslanika, tako gospodine Fila, više mandata. Ne, pričamo o 2012. Više mandata nego što imali 2008. godine. Dakle, praktično, povlačenje Srbije sa severa Kosova, institucija, to je učinjeno briselskim sporazumom. Niste vi kupili vreme, nego ste platili delom teritorije koje Srbija faktički država. Dakle, oni ne mogu mitali su mi nekom prišli. Pa tako što, kad su pokušali da pređu, svime, rekao sam svime. Evo danas ne mogu da pređu. Samo se ilegalno. Čekaj, pa lepimo štikere. Kako ne mogu da pređu? Ne mogu da pređu. Pa prelaze kad hoće. Pa ne mogu da pređu. Mogli su i tada da prelaze peške, mislim. Ne. Mogu i danas kolima i tada su mogli kolima. Pa išto 3 ispod u Kosovu Mitrovicu. Pa njihovi specijalci, njihov rosu, šeta, hapsi, šta hoće, pravi racije. I tada je upadao. Dva su upadali. Znam, gospodin Kaliću, to mi ne ušte. Ali koja je alternativa? Samo mi kaži, koja je alternativa? Gospodine Vukadinoviću, znači niste u pravu. Nikad Srbija nije prisutnija na Kosovu i Metohiji nego danas. Apsolutno nikad prisutnija. U svemu. Pa ne možete kolima da pređete, morate štike da nalipite. Znači, apsolutno u svemu, od naših, ako hoćete, institucije koje deluju, rade, pa od ministarstva prosvete, zdravlja, čega god hoćete, znači, ako telekoma, svega, znači, apsolutno je prisutno na Kosovu i Metohiji. I naši ljudi rade u našim državnim firmama tamo. Znači, nemojmo da pričamo... Koji su registrani u Prištini kao deo... Ali su srpske firme. Znači, nađete modus da ne biste došli u sukob. Te institucije o kojima vi pričate, sudovi, niko živ nikakva prava tu nije mogao da ostvari. Nišće mu nisu služila, sve da mi pričamo, imamo tablu, piše Republika Srbije, ne znam šta. Mi danas imamo neko... A sad piše Republika Kosova. Piše, ali neko može da ostvari neko svoje pravo, a i dalje da ima svoje dokumente i da kaže živimo u Republici Srbiji. To je njihovo... Kako može, pa gospodinu Kaliću, lepe stikere na glasačke stikere. Gospodinu Vukadinoviću, vi dve kažete je bio državnički potez gospodina Tadića. Nije bio državnički, on je doveo vojsku do te mere, do lovačkog... Ja pričam o Angeli Merkel, naravno da govorim u greškama. Ali šta je rekao Angeli Merkel? Svestan je bio da... Nije predao sever Kosova. Pa šta nije predao, ne razumem. Nije predao institucije. Ma koje institucije? Ja vas pitam, šta je to funkcionisalo? Pa sve ono što Tadić su oni donosili, a neće primjeni ovo posle. Pa primjeni nisu. Zato što im to ne odgovara. Zato što su shvatili da su oni negde obmanuti, zašto je neko veštiji bio s ove strane. Kupio je 9 godina. Briselski sporazum veštiji bio. Znači, da, mi smo veštije spregovarali, jer u tom momentu ste imali... Pa ti ultimatum bio gori od Rambujeja. Ma nije, pa jeste zato što ste dovedeni u situaciju da ne možete da reagujete. Dovedeni ste u situaciju da ne možete da reagujete, bilo je gotovo sve pred egzekucijom. Šta ste drugo mogli da uradite? Imali ste šansu da kupite vreme, da probate da ojačate i da imate negde neku državu. Mi smo imali državu 2013. godine. To nije ličilo ni na šta. A dajte, to svako, mislim, svoj majstor kad dođe u kuću i kaže... Gospodine Vukadinović, naša vojska je tada u tom periodu bila... Svaka vas to kaže. Naša vojska je tada... Znači šta je DOS nasledio 2020. godine? Nasledio je mnogo bolju vojsku nego... Pričamo državi Kako nemate vojsku, kako mislite da reagujete? Kako nemate vojsku, kako mislite da reagujete? Pa mi ta nismo imali ništa, znači, nemojte molim vas. Bukalo sam jedno pitanje, jedno čenice. Vi ste obojice advokati, pravnici advokati. I sad ovako, da li biste vi kao advokati, zaista neću više o ovome, da li biste vi kao advokati prihvatili da vaš klijent ili vi u ime nekog svog klijenta sklopite sporazum, govorim sad formalno, ne sadržanski, kakav je bio briselski sporazum, gde se ti obavezuješ na to, to, to i to, a ova druga strana... Misliš ti da bi želeo? Kaže, da bi želeo niko od nas. Znači, takav, nijem pravnik, nijem notar. Nije pojenta u tome. Ali, gospodine Vukadinović, šta da radi? Vi jednog dana kad vratite pun suverenitet, kažete, to su odluke pokrajinskih organa i prosto to podvedete pod vaš istinu. Tako to rade pametne države. Znači, niko od vas ne bi takav papir... U tom momentu ste bili prinuđeni da to uradite. Danas možda ne bi već to uradio, ali danas ste bili prinuđeni da spašavate glavu.
To je bio jedini način da probate da kupite vreme da koliko to ko stane ceno. Alternativa je bila nas protera, znači da ništa drugo. Pa sad dogovorite se, ili reakcija ili protjerivanje. Ne, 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 u tom momentu bi protjerivanje bilo izvesno, gotovo izvesno. Znači to nemoj da imate dilemu. Ne zaboravi, ne zaboravi. Čedje Ivanović, Čedje Ivanović to stalno govori. Od prilike, mi moramo da prihvatimo to. 2013. i 2022. nisu iste godine, znači to je nebo i zemlja. Oni su nam rekli da će nam imati granicu u Vranju. Pa sanjevi, mi smo rekli nešto. Pa nisu bili tada da sanjevi, mi nismo imali čim da odgovorimo. O tome se radi. Pračkama da se radi. U tom periodu, kako? Samo priča da smo imali pračke, a sad imamo nešto matonske. Evo, ja pustila sam vas zaista da se raspravljate i hoću da se vratimo u sadašnji trenutak. Verovatno ste čuli, neka nije problema, ali hajde samo ovo. Dakle, deo opozicije, profesori i akademci su objavili proglas, to ste verovatno čuli, za okupljanje u odbrani Kosova i Metohije. Smatraju da treba da se promeni kosovska politika Srbije, donese deklaracija o reintegraciji pokrajine, ustavno-pravni poredak Srbije i kako se navodi u deklaraciji koju su predložili, a koju je pročitao akademik Matija Bećković, neprihvatljivi su svi predlozi koji podrazumevaju podelu, razmenu teritorije odricanja od Kosova i Metohije, članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Da, kako se to brani Kosovo i odakle, molim vas, ova inicijativa koja je spojila, moramo reći, nespojive. Paradoks Vuk Jeremić u toj družini. Vuk Jeremić, akademici, profesori. Čovjek koji je apsolutno doveo do jezive situacije. U zavetnicima je Miloš Vasić. Demokratska stranka. Miki Vasić iz moje kancelare. Je u zavetnici. Znate, bio je ranije otišao, ali svejedno bio kod mene uči. Zanat. Da vam kažem nešto. Uvek je problem. Šta je pametnije da se uradi? Da li da jačamo Srbiju finansijski? Ako skupljamo i tražimo da ne investiraju ljudi, da ojačam finansijski, jer ja to stalno gledam. Za mene je mnogo važno da Srbija ne bude u rasulu, da ne bude u 19. veku. To nam je onaj Jimmy Shea, koga sam zvao Jimmy Shea, drugačije. Taj nam je govorio da decade, vratimo se nazad, vratit će na Srbiju decenije nazad. Pa ne treba nam to više. Treba napred da idemo. Treba da nam budu deca dobro, da ne idu u inostranstvo, da ne beže odavde. S kojim parama? Ako budemo opet ratovali. To je problem. Da je biti mudar. Koliko možeš i šta ko dobijaš, šta gubiš. To je problem. A drugo je kapitulirati. Pa ne kapitulirali, niko nije kapitulirao. Ja sam mislim da je ovom logikom. Pa kapitulacija je potpisivanje. Pa dobro, kapitulacija je za... Pa nismo potpisali nezavisno. Sad nam traže da potpišemo drugo. Pa ne ga traži. Pa dobro, onda kažite, nećemo. Neće biti nezavisnosti. Logika meni malo podsjeća, naravno je važno to, ali kad bi samo gledali šta to, kako ljudi žive, ne to kao važno kako ljudi žive, naravno je važno kako ljudi žive. Postoje neke državna... Važno je, nije baš sve u tome. Jer da se tako, da je Knez Lazar baš tako gledao, samo kako ljudi žive, i da bude bolje, on bi sad bio na vlasti, to je ne sad, nego ono, vreme kosovske boja, potpisao bi obavezujući sporazum sa Muratom i sigurno bi i on lično bio živ, njegova dinastija, njegovi potomci vladali Srbijom i sve bi bilo jedan srećan deo evroazijske zajednice koju je tada pravila predstavlja Turska. Onda dođete u situaciju da ćerku Oliveru vam žena posla uda za Bajazeta, mislim. Ali zato je postao sastavni simbol. To nije on, nego je njegova udovica. Jel mu žena bila izdajnik onda, sad vas pitam to? Nije, a nego je izgubio. Pa je završio, dakle, završio je i u mitu i u istoriji. I mi smo ovde sada se zovemo tako kako se zovemo i taj smo narod koji jesmo, između ostalog, i te njegove procene koja bi možda dnevno politički delala pogrešno, ali se istorijski pokazala kao pravo. Ne bi bilo ni Kosova, ne samo Kosova, nego ne bi bilo ni kosovskog mita, a ne bi bilo ni Srbije i srpskog identiteta. Na ovaj način, znači, ne može se kapitulacija svaka podnositi i proglašavati za razum i pamet. Jer onda zaista ne bi bilo ni Srba, ni srpske istorije. Proglas je dobar, ja da kažem ovdje, proglas je dobar, podržavam ga. Dobro, tačka. Gospodine Đukanoviću, kakav je proglas? Da li nam on govori da je desnica ojačala u Srbiji? Pa ne. Kada, evo, idu, organizuju litije. A to je vrlo zanimljivo. Kako litiju može samo crkva da da blagoslovi? Organizuju litije, sada evo imaju proglas, spojne, spojivi, šta se dešava? Ne može raspopi da organizuju litije. Ja kad čujem to, litije se organizuju, pa tamo neki raspopi idu, to stvarno nije u redu. To nema blagoslov crkve nikad. Kakve crne litije? Ali svako ima pravo da ima neko svoje mišljenje, politički program. Dobro, vi izrekli ste, objasnili ste. Ajde sa
sad ovaj da... Nećemo da polemišemo o tome, hoće ne, proglas da mi prokomentariš. Pa, proglasu ste pitali, mislim, moram kažem po logici gospodine Vukadinovića, kneginja Milica je veleizdenik, mislim, zato što je ćerku Oliveru udala za Bajazita i to ono koju je ubio njenog muža, odnosno oca je Oliverinu. Tako da, ovaj, onda, ako gledamo tu logiku. Znate, te 2013. godine naša vojska imala jedan avion, 29-ku, koji je mogao poleti. I četiri onak super galepa. I mi zaista mislite da je takva vojska mogla bilo šta značajnije da odgovori da je došlo do nekog ozbiljnjeg napada, da ovi imaju podršku i NATO pakta i KFOR. Znači, nimalo nikakve šanse ništa da odgovori. Vi danas već imate ozbiljnu eskadrilu, imate ozbiljnu vojsku, imate ozbiljne oklopne jedinice, imate, ojačali ste specijalne jedinice, radi se na modernizovanje, znači imate jake financije, mi smo imali zemlju u potpuno haosu u tom momentu. Znači, vrlo je to važan element. Ako hoćete, mi danas možemo da ozbiljno odgovorimo u slučaju, ne daj Bože, takvog napada. Srbija će ozbiljno odgovoriti, ja vam sad kažem. Znači, vrlo će ozbiljno odgovoriti. I, verujte mi, ja im ne bih savjetovao da probaju to dure. Povlačite se od tačke do tačke. Ne, nego mi, gospodine Vukadinov, pokušavamo da dođemo do situacije da ne dođe do ratnog sukoba, ali ja moram da kažem, ja nisam siguran da do ratnog sukoba neće doći. Čak sam uveren da će doći. I mislim da je neminovan. Ali pokušavamo, koliko god možemo, kupimo vreme da do toga ne dođe. Ali mislim da je neminova, nažalost. Ja kad slušam ovo, imamo vojsku, imamo ekonomiju, ja stvarno bih volio da živim. Najotvorenije moguće rekli, ovo nismo baš... Ja nemam, pazite, u svetu je to tako. Preliće se i naravno na druga žarišna, pogledajte, svuda se malo, malo otvaraju. Otvorit će to neko i ovde. I plašim se da će doći, ne samo u Bosni i Hercegovini, isto je vrlo žarišna situacija i može da dođe do svega svačega. Ali na Kosovu i Metohiji, vrlo mi je izvesno da mogu da pokrenu. Mi kupujemo svaki dan da ne dođe do tog sukoba. Ali se vrlo plašim da može da do njega dođe i mi moramo o tome da vodimo i tekako računa. Pa šta ćemo onda, gospodine? Pa ništa, u toj situaciji rat je rat, šta da radite? Mislim, to je tako, ali... Ključno pitanje. Pa drugo, na kraju ste došli do rat je rat, a preto je slušao bajke o tome. Ali gledajte da izbjegnete to. Pa naravno da gledamo da izbjegnete. Pa jel možemo da... Pa dobro, ali možemo da izbjegnemo? Evo, imamo sutra, samo večeras. U ovoj situaciji mogu odgovorno da tvrdim da naša vojska i bezbednosne snage bi mogle i tekako da odgovore i da ovladaju. Te bi trebalo da vladaju. Nisu mogli ni 12, to 100% bude sigurno. Ja samo kad slušam tu priču o tome, da, samo ovo da primetim. To kakva naša vojska, pa naša ekonomija, pa evo sad smo čuli 2 do 3 puta od gospodina Đukanovića. Mislim, ja bih samo volio da živim i da svi mi živimo u takvoj zemlji o kojoj vi govorite. Kojoj zemlji? Ja govorim da je bolje nego 2013. Pa uvek je bolje, oni su govorili da je bolje nego 90. Oni su govorili da je bolje. Vidite po privrednom rastu, vidite po svemu. Pusti kraj. Dakle, point je u tome da vi malo živite, moram priznati, to vam kaže najdobro Nije. U nekom balonu. Ne, u nekom vrstu balonu, medijskom, komunikativnom, možda i društvenom, socijalnom. Evo, gospodinu Filip, damo reći, da svoj komentar za kraj. Lako ću vam činjenice ređati po tom pitanju za ekonomiju i financije. Odlučila sam da moramo i da završimo emisiju, a i da gospodin Fila kaže... Spisak lepih želja. Pitanje je, mi želimo mir. Mi želimo zaštitu Srbije, Srba na Kosovo. Dobro, hoćemo uspeti u tome. U tome jeste problem. A dobro, po vašem? Na koji način? Jer ja sam danas govorio... Pa mi nećemo imati izbora, znači. Ja se nadam da neće doći do rata. Jer neki Šiptar tamo može da mu padne na pamet da je jedino rešenje da dođe na rat, da napadne Srbe. Onda mi mora da reagujem. Inače, moramo da strašno vodimo računa o ljudima južno od Ibra, njih je više nego severno od Ibra. Znači, moramo vodimo računa o tim ljudima da ne budu... Demonstriramo slabost, a ne snagu. To je problem. Pa nije tačno. To mami svakog sileđiju kada demonstriraš slabost. A ova vlada i vlast demonstrira slabost. Naprotiv, ovdje demonstrira mudrost. Dobro, to mi ti mora mudrost. Irine, koji je bio i moj prijatelj, on je, i bio sam u savjetu, on je rekao, nema zamena teritorije i nikad nema priznanja Kosova. Mogu da nam ga otmu, a kad ti nešto otmu, uvek može da se vrati, a ako da pokloniš, onda povratka nema. Hvala vam, brzo je prošlo vreme, da, nismo uspeli još dosta toga, ali čuli smo važne stvari. Da, trebalo bi nam još nekoliko sati kojih nemamo, nažalost. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i vam. Prošlo je prvih 100 dana nove gradske vlasti, odnosno prvih 100 dana na čelu glavnog grada gradonačelnika Aleksandra Šapića. 3 meseca smo naporno radili, nije bilo lako. Istako je Šapić pre nego što je počeo sa predstavljanjem novih planova za Beograd. A novi planovi počeli su najpre usvajanjem rebalansa budžeta grada Beograda kao odgovor na ekonomsku krizu u celom svetu.
Rebalans je podrazumevao spremanje javnih preduzeća za zimu, odnosno pokrivanje određenih dugovanja. Tako je 1,8 milijardi dinara opredeljeno za beogradske opštine kako bi vratili, istakao je gradonačelnik, višedecenijske dugove. Najavljeno je osnivanje preduzeća Beogradski park koje bi trebalo da se pozabavi logističkim unapređenjem sadržaja raznih komercijalnih delatnosti i omasovljavanjem boravka ljudi u parkovima. A tu je i ujedinjenje komunalne milicije, inspekcijskih službi i novog komunikacijonog centra u novu službu javnog reda, takozvani Beogradski lični ili ti beli. Beogradski beli trebalo bi da budu u službi Beograđana u rešavanju njihovih svakodnevnih problema, naglasio je gradonačelnik. Spajanje tri sekretarijata u jedan, takozvani sekretarijat za nadzor, inspekciju i komunikaciju, koji će preko jedinstvenog telefonskog broja biti na raspolaganju građanima u svakom trenutku tokom cele godine. Tu je i preusmeravanje sredstava na građane, poput vaučera za sva maloletna lica, zaposlene u preškolskim i školskim ustanovama za koje je grad, za novogodišnje i božićne praznike, izdvojio 17 miliona evra. Smanjuju se i troškovi koji se tiču subvencionisanja GSP-a, rak rane Beograda, kako ga je gradonačelnik nazvao. S druge strane, radiće se na unapređivanju javnog prevoza, a tu je i 10 milijardi dinara opredeljenih za sanaciju beogradskih ulica. Šapić je obećao, do nove godine presvući ćemo i sanirati više ulica u prestanici nego što je to učinjeno za poslednjih nekoliko godina. Novina su i noćni radovi koji su u prestonici već počeli. Umesto asfaltiranja i saniranja kolovoza u špicu i tokom dana, kako bi se izbjeglo stvaranje gužve, predlog je da se radovi odvijaju noću. A sve sa ciljem da se bude što manje na smetnji beograđanima, istakao je ponovo gradonačelnik. Ipak nove planove za Beograd i osnivanje dva nova preduzeća nisu svi dočekali sa odobravanjem. Ispred Skupštine grada, dok je gradonačelnik predstavljao svoje ideje, protest radnika komunalnih preduzeća. Gledate tačno tako. Kakva je strategija gradske vlasti za zimu od koje strahuje cela Evropa? Hoće li nam biti topli radijatori? Kakve će nam biti gradski prevozi i koje još planove za grad ima prvi čovek prestonice? Moj gost je Aleksandar Šapić. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste gost emisije. Tačno tako. Prošli put kada ste bili moj gost, bila je predizborna kampanja i vi ste, uprkos raznim medijskim spekulacijama o kojima smo tada i pričali i komentarisali smo ih, bili prilično sigurni u svoj dogovor sa liderom naprednjaka da ukoliko SNS pobedi na izborima da ste vi sigurno gradonačelnik. Sada je prošlo 100 dana od kako ste na čelu grada. Prilike. Tako nešto, otprilike, da. Recite nam koliko je udobna ta fotelja ili ponekad i žulja? Dobro, nisam ja tu došao da bi mi bilo udobno. Dosta sam dugo u ovom poslu ja da bih upadao u neko stanje euforije zato što sam na takvo odgovorno mesto. Baš način na koji sam odgovorio na vaše pitanje, mislim da opisuje suštinu kako doživljavam mesto gradonačelnika, kako jednu veliku odgovornost, obavezu prema ljudima koji su mi ukazali poverenja i prema onima koji mi nisu ukazali poverenja, žive u našem gradu i zaista se trudimo, i ja i svi ljudi oko mene i u čitavoj gradskoj upravi, da eto, nakon određenog perioda zaista neke stvari Beograđani mogu konkretno da vide, da osete i da eto, negde kroz svakodnevni život dožive i vide šta je to što smo mi uradili ili što ćemo tek da uradimo. Znate, tri meseca je i suviše mali period da bi mogle neke stvari da se vide. Dosta važnih stvari koje su u ovom momentu nevidljive formalno smo uradili, ali budimo, sad sam gledao malo kod vas ovde pre nego što je krenulo, da postoje stvari koje su već vidljive, postoje stvari koje su, počeli smo preslačimo mnoge beogradske ulice da ih rekonstruišemo. Negde, ako se ne varam, će biti preko 20 do kraja novembra, početak decembra, kad se završava građevinska sezona, zvanično završenih. Počeli smo da radimo, doneli smo neke vrlo važne odluke koje će krenuti da se implementiraju. Neke sekretarijate smo spojili i mislimo da će to vrlo brzo da se i oseti u svakodnevnom životu.
Pre nego što krenemo da pričamo konkretno o tome šta se radi i šta će se dešavati u Beogradu, dakle, kakav ste Beograd zatekli kada ste seli na mesto gradonačelnika, tako kažem, u tu fotelju koju spominjem, kakav ste presek stanja zatekli? Šta vam je ostavljeno u nasledstvo? Pa, možda moment u kojem sam došao na to mesto je možda najnezahvalniji u posljednjih 20 godina, zbog situacije u kojoj se nalazi čitav svet, automatski i Srbija, onda i Beograd. Ja mislim da ovu neizvesnost koja je svakim danom sve veća i veća nije možda ni jedan gradonačelnik imao do možda 90. godina kad su bili ovi nesrećni ratovi i sankcije. I činjenica je da smo mi morali da se prilagođavamo stvarima na koje niko nije mogao da računa. Recimo kad je radio budžet u decembru mesecu, niko nije mogao da računa samo nekoliko meseci unazad, vas dovodi u situaciju da ne možete da normalno jednostavno sagledavate stvari i da kažete u kom stanju ste zatekli Beograd. Mi smo morali da vršimo prekomponovanje sredstava sa jedne pozicije na drugu, da se prilagođamo na nastalim okolnostima, da i dan danas mi ne možemo da budemo sigurni koliko god. Ja verujem da smo mi spremili naša komunalna preduzeća i koliko god sam siguran i verujem ljudima koji su to uradili ova 2-3 meseca, mi ne možemo da znamo da li će biti svih energenata, jer videli se šta se gore na severu Evrope desilo. Ne daj Bože se to desi na našem gasovodu, čitav ovaj deo Evrope ostaje bez gasa. Tako da, nezahvalna je situacija, cene su skočile, sve cene su skočile od energenata preko svih drugih proizvoda i mi smo jednostavno morali tome da se prilagodimo, a da opet sa druge strane Beograđani to u svakodnevnom životu što manje osete. Mislim da iz ovu jesen i zimu... Mislim da smo za ova 3 meseca uradili najbolje što smo mogli. Ja verujem da Beograđani nisu značajno osetili sve one stvari koje smo mi morali i gde smo morali da se prilagođamo. Ja sad vidjet ćemo, dolazi onaj najteži, a to jesu jesen i zima. I slažem se sa predsjednikom, slušao sam ga juče, prekjuče, danas, gde govori da je pitanje da li je sledeća zima možda još teža od ove sada zime. A zbog čega? Zato što pre ove zime prošla nije bila ratna, da kažemo, po pitanju stanja u Evropi. A ona sledeća će biti ratna u odnosu na prethodnu, to je u odnosu na ovu sada. Tako da idemo od dana do dana, od nedelje do nedelje, pokušavamo da te krucijalne i fundamentalne stvari za funkcionisanje grada rešavamo, a da paralelno, normalno, život mora da teče, život mora da ide, da obezbeđujemo i neke druge stvari, da obezbeđujemo jednu sigurnost, bezbednost, da pokušamo da budemo uslužnija gradska uprava, da pokušamo da budemo efikasniji, da pokušamo sve one stvari koje nisu bile dovoljno dobre da ih menjamo, da ih popravljamo, da ih unapređujemo, da stvari koje su bile dobre da ih zadržavamo. Često mi ljudi kažu, ne pričaš o dobrim stvarima, pričaš samo o onima koje nisu dobre. Pa znate što, dobrih stvari ima puno, ali dobre stvari se vide. Ja nisam došao ovde da budem port parol bilo koga ili bilo čega, pa čak ni sopstvene gradske uprave. Mislim da dobre stvari koje ljudi osjećaju da je dovoljno je to što jesu dobre. Na kraju krajeva svoj posao doživljavam na način da u prvom periodu, u prvim tim mesecima ili godinama ovog mandata da trebam da pokušam se uhvatim u koštac sa najvećim problemima koji suštinski koče ovaj grad i ne dozvoljavaju mu da se još brže razvija. Ukoliko njih budem uspeo da rešim, onda će nekom mom nasledniku biti daleko lakše sutra da ga vodi. Da, i krenuli ste zaista u realizaciju raznih projekata o kojima ćemo pričati. Umeđu vremenu da vas pitam, evo imamo pred sobom naslovnicu Objektiva sutrašnjeg. Naslov glasi: Šapić baca u kontejnere 8 miliona evra. Hoćete da pogledate? Video sam i ne znam samo u koji kontejner. Evo, mislite u kontejner ili za kontejnere? Moje je dužno svakako da vas pitam. 8 miliona evra u kontejnere. Na šta se to misli? Pa ne mogu da im čitam misli, ja nisam pročitao tekst. Ali pretpostavljam da niste na punktove za nekadašnju komunalnu miliciju, sada službu javnog reda. A što vas toliko prozivaju za tu temu? Pitajte njih. A pitam vas, šta mislite? Šta mislite? Mislim da sam udario u osinjak. Mislim da sam udario u osinjak i da nekome ne odgovara da ljudi koji su... Mislim da ta služba kada je oformljena pre 10 godina, da ideja nije bila da ona funkcioniše danas kako funkcioniše, da budu po kancelarijama, po budžacima, po kolima, da reketiraju vlasnike kafana ili da se sa njima dogovaraju, a da ne rade svoj posao i da jednostavno jedan častan i dobar posao, a verujem da su ti ljudi u najvećem broju i najveći broj njih častan i pošten zbog par rukovodioca koji su potpuno izvrnuli
tu ulogu njihovu smo došli danas da pitate danas običnog čovjeka šta misli o komunalnoj miliciji, da li je efikasna, da li je dobra, da li je svrsishodna, da li pomaže ljudima. Retko ko će vam odgovoriti pozitivno. Ja mislim da sam udario u osinjak i udario sam u dosta osinjaka. Kako vam kažem? U koji se još osinjak udario? Pa eto, možemo da pričamo, ćete da završimo kontejnerima, da ćemo pričamo samo o osinjaci. Evo, završite kontejnere. Pa da. Pretpostavljam da misle na radna mesta buduća naše službe javnog reda. Ja bih voleo da u što kraćem periodu, treba će naravno par meseci, da podelimo Beograd na što veći broj manjih teritorija, da naši nekada komunalni milicajci, a sada beogradski lični, kako smo ih nazvali, asistenti, nadzornici, pozornici, beli, tako akronizmo. Ko je to smislio? Ja sam to smislio. Vi lično? Pa ja lično. Dobro. Da, sad ne znam kako se drugačije kaže. Ja. Kaže se ja, upravo ste. Da. Da, to je akronim od beli i nekako, kako da vam kažem, mislim da je to veliki izazov, a opet velika šansa za te ljude da postanu ono što mislim treba da budu. Oni treba da imaju svoja radna mesta, ideja nam je da imaju svoje punktove, da imaju svoje stanice. One će biti sastavljene od kontejnera, ali to nisu kontejneri za bacanje đubreta, to će biti njihova radna mesta. Koliko će oni da koštaju, koliko god da koštaju, treba da budu dobra radna mesta, treba da bude mesto gde će oni moći da budu na usluzi Beograđanima, a onda naravno da budu što više na ulicama, za razliku od onoga kako se danas nalaze. Kažete koliko god košta Beograd, imate novce? Dobro stoji Beograd, jel? Šta? Beograd ima para onoliko koliko ih ima, samo je pitanje kako će da ih koristi. Ja mislim da za ovu službu, u ovu svrhu o kojem ja govorim, da to nije bacanje novca. Koliko će koštati, onoliko koliko košta kontejner. Ne možemo mi tu da uzmemo kontejner ili već kako se zove taj objekat. Ali mislim da je daleko važnije koja će svrha njihova da bude. Pošto znate, kada koliko smo zatekli projekata raznoraznih koje niko ne zna ni čemu su služili i koliko su koštali, onda mislim da je najmanji problem kad obezbeđujete radno mesto čoveku koji treba da bude na ulici, koji treba da bude uslužan, koji treba da bude neko ko će da unese bezbednost i sigurnost na beogradske ulice, onda mislim da je najmanji to proba. Koliko će koštati? Pa javnost će biti obaveštena. To je stvari koje ne mogu da se sakriju, koštaće onoliko koliko je njihova tržišna cena. I ako su na to vaši poštovane kolege iz Objektiva mislili, nemam nikakav problem s tim da kažem da, platit ćemo to koliko mu bude bilo cena. Ali u vreme kada, i sami ste pomenuli na početku, u vreme kada pričamo o globalnoj krizi, u vremenu kada je Ministarstvo energetike pre par nedelja dalo preporuke kako da štedimo, vi sa druge strane pričate o projektima koji su i tekako skupi. Šta mislite da danas gledaoce naše građanina Beograda prosečnog zanima? Da li ga zanima ovo ili ga zanima kako će da prezimi? Što znači termin projekat koji je tekako skup? To je, mislim, zanimljiva definicija. Pa vi ste rekli koliko košta da košta. Ja pretpostavljam da ne košta malo. Koliko košta da košta znači, po meni, kako ja doživljavam tu vašu rečenicu, jeste koliko god da je skupo, mi ćemo izdvojiti sredstva. Pa jel vi mislite da je ovo jedna besmislena stvar? Da na ulici dobijete ljude koji će konačno da vam daju bezbednost, sigurnost, uslužnost, da ćete dobiti, praktično da će Beograd biti jedan od najsigurnijih, najbezbednijih gradova i najuslužnijih gradova u ovom delu Evrope, da ćete imati ljude koji će moći u trenutku praktično da reaguju na svaku vrstu komunalnog. Ja mislim da to nije skupo. Ja mislim da je naša to obaveza. Mi imamo određeni budžet. I znate, jedno je bacanje novca, jedno je ulud razbacivanje para, jedno je trošenje novca u interesu Beograđana. I sve što budem smatrao da je u interesu Beograđana, tu ćemo da trošimo naš budžet. Jer on će svakako da se potroši. I on se svakako svih ovih godina trošio. Samo je veliko pitanje gde je taj novac do sada odlazi. Evo što u mom slučaju ćete znati gde odlazi novac. Ja mislim da ovo nije... A nismo prethodno znali. Pa ja pričam u mom slučaju, vi ste imali prilike ovde da dovodite... Pa rekli ste, u mom slučaju ćete znati, imali ste svog prethodnika, pa vas zato pitam. Tako je, jeste znali vi gde se trošio novac u Beogradu ranije? Imali smo određena saznanja, naravno. Znači određena, znači niste sve znali. To je sad već pitanje za vas. Ali vi imate sigurno bolji uvid od mene. Ja vas zato pitam kada pravite... Napravili ste paralelu u rečenici, zato vas pitam. Nije napad. Dok nisam došao, pa nema napad da razgovaram. Ja ne znam zašto, primijetio sam i vaše kolege. Morate da budete svesni jedne stvari. Ja dolazim s vama da razgovaram. Nisam došao ni na klanje, niti na bilo šta drugo. Tamam posla. Nemojte da se ljutite. Mi razgovaram, vi mene pitate, ja vam odgovaram. Nemojte da se ljutite, ste vi usvojili od mojih kolega, to vama obično govore.
sada se ja svađam, meni. Ja se ne svađam. Da, da, ne, ja samo ne razgovaram, svađamo se, taman posle. Pustite me da razgovaram, znači, što se tiče... Ali postavili ste mi pitanje malo časa, sad ja imam kontra pitanje. Pa moramo da razgovaramo, ja vam moram da postavljam pitanje ukoliko ćemo da razgovaramo, ja nisam ovde na saslušanju, na sudu, jeli, pa sada da razgovaramo, vi ste na kraju krajeva ne samo novinar, nego i građanin, i neko ko živi u ovom gradu ili radi u ovom gradu, i meni takođe isto znači i vaše mišljenje, ne samo kao novinara, nego kao nekoga ko treba da na kraju krajeva vidi benefite onoga što mi radimo. Tako da, zbog toga sam rekao, koliko sam imao uvid, verujte, dok nisam seo na mesto ovo na kojem sam, nisam nikakav uvid imao, ni u jednu stvar. Tako da ne mogu da pričam o stvarima, ja mogu da vidim sada šta se desilo, ali nisam imao u toku dešavanja tih prošle godine pretpošle na koji novac. Ja sam zatekao neke dobre projekte, zatekao sam i neke projekte koje sam smatrao da nemaju puno smisla i njih smo ukinuli. Svaku stvar koju budem radio, trudim se da obrazložim, trudim se da dam za nju argument i da stanem apsolutno iza nje. Normalno, možda bi neko radio drugačije, ja mislim da je ovo izuzetno važno, da dobijemo ove ljude na ulici, da su oni izuzetno važni za Beograđane. Neko misli da je rečni prevoz, recimo, izuzetno važan. Eto, to je razlika. I Bože moj, Beograđani na kraju krajeva donose sud na osnovu onoga što mi radimo i govorimo. Tako da, hoću da vam kažem, ta teza o tome, o bacanju, razbacivanju, da li nešto skupo, mislim da je najskuplje ono što nema nikakvu smisla i što nema nikakvu svrhu i što Beograđani, naši komšije i sugrađani nemaju od toga neki benefit. To je najskuplje. Da, mene ste pitali malo čas, nisam svakako zaboravila šta ja mislim o tom projektu i koliko mislim da je svrsishodan, otprilike tako nešto. Pa ja samo vama uzvraćam kontra pitanjem. Sigurno da je važna naša bezbednost, Bože, naravno, to, ja mislim da se to ne dovodi u pitanje. Ono što mene, kao prosečnog građanina Beograda, jel tako, žitelja Beograda, zanima, a u ime možda evo i svih ostalih Beograđana, zanima nas kako ćemo da prezimimo, zanima nas ovo što sam rekla u uvodu, hoće li nam biti topli radijatori. Ako je pre nekoliko nedelja Ministarstvo energetike izdalo te preporuke da se štedi, da domaćinstva štede, kako će grad da štedi? Da li nas čeka Beograd ove zime bez reklama, bez dekoracije, bez jelke koja sija? Probat ćemo da smanjimo, ja sam to rekao pre Ministarstva za... koju ste rekli? Energetiku, izvinjam se. Još pre mjesec i po dana sam rekao da ćemo recimo da smanjimo javnu rasvetu, to je kićenje Beograda, će kraće da bude. Ne može živo da stane. A bit će ga, jel? Pa bit će ga, u jednom meri ćemo biti. Vidjet ćemo sada da li će da bude kraći period ili će bude na teritorijalno, recimo u centru grada, dogovorit ćemo se već. Ali život ne može da stane. Znate, moramo da živimo i u ratno vreme i kada su ljudi i u ratnim područjima život ide. Normalno da ćemo pokušati i mislim ako je neko govorio o pripremama za zimu i pripremama za jesen, govorio sam ja još u avgustu mesecu. Tri meseca smo potrošili da bi našli sredstva da naša komunalna služba, mi smo rizikovali da nam ne izađu autobusi na ulicu u septembru mesecu. I danas, evo, opet nisu plaćali, da vam sad ne pričam, naftu. I opet se stvorio dug za ne plaćanje nafte. I opet smo u problemu da li će NIS da je isporuči i tako dalje. Znači, mi smo, proverili smo naše komunalne sisteme. Informacije koje ja imam kažu da su oni spremni. Da li će biti energenata i po kojoj ceni? Nažalost, to ne zavisi od nas. Čak ne zavisi ni od državnog vrha. To zavisi od opšte situacije. I mi ne možemo da znamo. Velika je sreća što je vlada Republike Srbije, predsjednik Vučić, pre svega što je uspeo pre par meseci da po određenoj ceni skladišti gas kako u Srbiji, tako i u Mađarskoj, pa eto tu negde možemo da se osjećamo malo sigurnije, jer cena gasa odlazi u nedogled, ali mi ne znamo šta će sve da se dešava i zbog toga ja na to pitanje vama ne mogu da odgovorim. Ukoliko me pitate da li smo mi sa naše strane spremni kao grad Beograd, da, spremni smo da prođemo kroz ovu zimu i kroz ovu jesen sa što manje štete, ali ne mogu da kažem... Bez restrikcija. Ali to isto opet ne zavisi od nas. Od koga nas? Od grada. Grada. Od grada. Pa to me zanima, ne znaju to ljudi, znate kako to funkcioniše, da li sad vi kao prvi čovjek grada možete da nam kažete da li će biti restrikcija, neće biti restrikcija, vi pretpostavljam, onda komunicirate sa ministarstvom, kako ide ta komunikacija? To će biti na državnom nivou odlučeno. Sigurno da neće se desiti da budu restrikcije u Beogradu, a da ne budu u Novom Sadu, ili da budu u Kragujevcu, a da ne budu u Beogradu. Znači, onako kako bude bilo za sve građane ove zemlje, tako će biti i Beograđanima, kao i početak grejne sezone.
zone. Znači, to su stvari koje će se odlučivati na nacionalnom nivou. Ja verujem da ukoliko ih bude bilo, da će biti u što manjoj meri. Nadam se da ih neće biti, ali ne možemo da znamo šta nas sutra čeka, koja cena struje nas čeka, kakva ekonomska situacija, kakva energetska situacija. Vidite da se svakim danom, svaki dan je praktično sudnji dan. U odnosu na to, trudim se da se koncentrišem i fokusiram na stvari na koje mogu da utičem. No, nažalost, na šta ne mogu da utičem, pokušavam da se previše time ne bavim, da ne dođemo u situaciju da ukoliko obezbedimo i dovoljno struje, dovoljno energije i drugih stvari, da nam negde zakaže naš neki komunalni sistem. A ako dođe strane do situacije da, sad kako da vam to kažem, da morate da birate, da je globalna situacija takva i da se prelila na našu državu, da je stani pani, što bi rekli u žargonu, hoćete vi onda da odustanete od nekih od ovih svojih projekata koji iziskuju određeni novac? Od ovih stvari nećemo odustati zato što su ovo stvari... Od Beogradskog belog nećete? Nećemo odustati zato što je Beogradski... Šta god da se dešavalo u državi? Ne znam što vam smeta, moram stvarno da vam priznam. Znači, evo, gledao sam par puta vašu emisiju, nikad nisam vidio da mi je tako nešto zasmetalo što je gradska uprava. Ne znam što vas je pogodilo tačno, što želim da Beograđani budu sigurniji i bezbedniji, da dobiju ljude koji će im pomagati, da dobiju ljudi na ulicama, da ne dobiju ljude po budžacima i kancelarijama, da dobiju ljude koji će regulisati komunalni red. Pa to je svakodnevni život. Ne znam, jel stvarno mislite da je to stvar koja treba da se ukine, da je to stvar od koje treba da odustanemo, da nema drugih stvari od koje može da se odustane u budžetu. Pa je to najvažnije pitanje? Ja vas zato pitam. Ja potpuno podržavam vaš projekat. Pa ne podržavate. Vidim da vas je to nešto zapeklo, ne znam zbog čega. Nemojte da donosite lične zaključke, molim vas. Pa ne mogu da donosim zaključke. Ja vas samo pitam, ako dođe do najgoreg scenarija, da li je onda Beogradski beli tema? Ne mogu da donesem zaključak u ime ove gospođe koja nas snima iza kamere. Moram lični zaključak da donesem, moj, je li, logično je. Tri put me pitate za jednu stvar. A vama smeta što vas ja pitam, hoće li i tada biti to vaš prioritet? Ne smeta mi, nego me tri put pitate da li ćemo zbog belog, ako budem morao da biram između belog i struje, šta ću da neći. Pa evo i Beogradskog parka i ostali projekat. A šta je sporno u Beogradskom parku? Evo vi mislite da šta god da vas pitam da je meni sporno. Ne, ja vas pitam šta je sporno u Beogradskom parku. Ja vas samo stavljam u kontekst sporne globalne situacije. I toga ako se to prelije na našu državu. Mi smo već odustali od projekta od 400 miliona eura. To vas pitam, od nečega ste... Pa slušao, niste onda pažljivo pratili ono što sam poslije 3 mjeseca radio. Ja se izvinjavam, ne radim svoj posao, izgleda dovoljno dobro. Nisam rekao da ne radite svoj posao, ali ne možete ono što ste poslednje čuli da tretirate kao jedino. Nemojte da se ljutite. Znači, od mnogo stvari smo mi odustali. Odustali smo od besmislenog projekta tableta koje nijedno dete ne koriste od 15 miliona eura. Pa nisam čuo da ste ovdje ikad pitali prošlu gradsku upravu, a što ste delili tablete koje se ne koriste u školi? Ja vas ne pitam da li ćete odustati od projekata ranijih, od pređašnje vlasti, odnosno gradske vlasti, nego vas pitam od vaših ovih... Pa nema novac boju. Novac je novac. Vi odustanete od jednog projekta i prelijete novac drugi. A od nekog svog nećete, dobro. Pa još nijedan moj nisam ni stigao da realizujem. Ne znam kad da odustanem pre od nečega što nije ni zaživalo još. Ako dođe do najgoreg scenarija, koji nam se najavljuje? Pa ne znam šta znači. Ja mislim da danas niko ne može da zna šta je najgori scenarij. Nažalost, najgori scenarij može da bude da nemamo energenata, a može ne bože da bude da počne rat. Hoćemo imati gradski prevoz u toku zime? A evo, malo je falilo da ga nemamo. Evo to da nam ispričate tu situaciju. Evo da ne bude da nisam zainteresovana. Zbog dugova. Zbog dugovanja. Nije 31 milijarda nije plaćeno. Mislim od 37. Sada slagaću vas. Koje je utrošeno nafte do avgusta meseca nije plaćeno. Koliko to? 25-6 milijona eura nije plaćeno. I rizikovali smo da nam NIS ne isporuči naftu. I to je to stanje koje smo zatekli u javnom prevozu u gradskom saobraćaju. To su stvari sa kojima se ja danas borim i to je ono što je onda ovi protestuju. Pitaš, znate li tačno što protestujete? Kažu, bilo nam je sve sjajno. Ne znam kome je bilo sjajno. Beograđanima nije. Najvećem broju radnika nije. Oni vam tako kažu. Autobusima, ne, oni kažu, to sam slušao na televiziji. Nisu oni to meni šapnuli. A jeste vi razgovarali sa njima? Ne. Pa hoćete? Pa ja ne volim da razgovaram sa ljudima koji mi prete, koji mi uslovljavaju, koji misle da silom mogu nešto da reše. Ja na silu izuzetno... Pa kako vam prete, gospodine? Kako su rekli, pozivamo predsjednika da me disciplinuje i u razumi. Pozivali su predsjednika Vučića da me disciplinuje u razumi. Pa sigurno nisu valjda mislili na onu staru disciplinu. A ne znam na što su mislili, ja vam kažem. Oni su me sačekali tamo, napravili su mi špalir kao na Golom otoku. Mislili su da neću smeti da prođe, mislili su da ih se bojim. Kada verujem, ono što radim je ispravno. Nema te sile
pred kojim ću se povući. Da li mogu da me smene? Mogu da me smene. Ne oni, mogu da me smene odbornici Skupštine, može i predsednik da da nalog da budem smenjen, ali ne može niko da promeni moj stav i odluku da istrajem u stvarima koje su dobri za Beograđane, koje su dobri na kraju krajeva za radnike tih istih preduzeća, koji su dobri za vozače autobusa. Evo, vi ste rekli, upravo kad pričamo o toj smeni, rekli ste predstavnicima javnih preduzeća da vas slobodno smene, da mogu da vas smene i što se nisu ranije bunili nego sada kada treba da se utvrdi gde odlazi novac Beograđana. Pa gde je to odlazi novac? Eto, govorio sam gde je odlazio novac Beograđana, konkretno u GSP-u, na raznorazne stvari koje nisu baš bile najlogičnije, od ne znam, nekog ozvonjavanja autobusa preko izdavanja reklama za višestruko manje cene nego što su bile, pa smo to ukinuli, sad više nema. Videli ste da su od 1. oktobra autobusi jednobrazni za razne... Da rekli ste da neće izgledati kao Mikijev za razne ko su... Pa ne izgledaju više. Već ne izgledaju. To je odluka koja je donešena na prošloj skupštini. A čekajte, autobusi su, kako ja razumem, zapravo bile neke pokretne reklame. Jedan deo autobusa, da. Jedan deo autobusa, od kojih je neko imao finansijsku korist. Zar to nije dobra stvar bila? Pa nije dobro, zato što je imao daleko manju korist nego što je to bilo realno. Znači, skoro svi autobusi koji su bili u svrsi toga... Pa da li je možda povećanje cena za te reklame bilo rešenje ili vam se ne dopadaju šareni autobusi? Ne znam kako drugačije da vas pitam. Znate kako, ja kao neki građanin Beograda mislim da je to dobra stvar, dobar način da grad zaradi. Ja mislim da nije. Vi mislite da nije i vaša je poslednja u svakom slučaju. Da. Dobro, sad ćemo imati te jednoobrazne autobuse. Koliko to košta? I to vas pitaju, sigurno nisam prva. Koliko košta šta? Šta znači jednoobrazni autobus? Biće crvene boje svi autobusi. Oni su već crvene boje, samo se skine reklama i ostane crvene boje. Pa ne mora nešto da se prefarbava, sređuje, nema nikakvih rekonstrukcija, repara. Dobro. Dobro, hajde da pričamo, imamo taman još toliko vremena da porazgovaramo i o vašim ostalim projektima. Ne znam da li sam propustila da vas pitam, jel razgovarate vi sa građanima? Jel oni mogu da dođu kod vas u kabinet ili ja to malo... U kabinet ne mogu da dođu. A gde mogu? Jel mogu da razgovaraju sa vama? Beograd ima 1.650.000 ljudi. Pa ne bih svih 1.650.000 došli. A vi sad znate ko bi došao? Pa verujem da ne bi 1.650.000. A koliko bi došlo? Pa evo, 5, na primjer. 5 ljudi bi došlo? Pa možda. Ne znam, možda bi i 50, možda bi i 500. Da. Ali sigurno neki broj koji možete da postignete vremenom. Da. Jel vi mislite da bi došle 1.000? Ne razgovaram na taj način s građanima. Moj zadatak je da napravim sistem. Beograd ima 25 sekretarijata, nekoliko desetina službi javnih komunalnih preduzeća i preduzeća i mi smo svi u svrsi pružanja usluge što kvalitetnije Beograđana. Moramo da napravimo sistem da svi Beograđani mogu da dobiju i informaciju koja im je neophodna i uslugu koja im je neophodna. Onaj ko ovako veliki sistem menja time da rešava stvar tako što će neko kod njega da dođe, to je nesposoban čovjek. Ja sebe ne smatram nesposobnim čovjekom i zato mislim da kafa sa gradonačelnikom otvorena vrata, da je to jedan populizam nesposobnih ljudi koji smatraju da na taj način će uspeti da zamaskiraju stvari koje nisu u stanju da urade. Moj zadatak je da ostavim iza sebe sistemska rešenja i između ostalog jedno sistemski rešenja jeste i ovaj novi sekretarijat koji je za nadzor, inspekciju i komunikaciju. Pokušat ćemo da kroz jedan broj telefona, upravo sad na tome radimo na dobijenju tog broja da bude što lakši i jednostavniji sa što manje cifara, da ljudi mogu kroz jedan telefonski poziv da dobiju informaciju iz čitavog gradskog sistema. Znači da ne mora da čeka kafu kod gradonačelnika ili prijem kod nekog sekretara ili nekog direktora, već sve što mu je neophodno tu da dobije, da naše službe dovedemo u stanje da su na usluzi građana i da ne moraju da imaju vezu da bi do nekoga došli i nešto rešili. A da li ćemo u tome uspeti, pokazat će vreme. Na Novom Beogradu sam to uspeo, ni tamo nisam pio kafu sa Novobeograđanima, pa su Novobeograđani... Oni su bili izuzetno zadovoljni. Zato što smo imali sistem koji je omogućavao svakom Novobeograđaninu da kroz naš servisni centar, on se tako zvao, da dođe do svake informacije koja je bila potrebna, kao da je došao kod mene, pa čak i bolje i više, jer ni ja nemam uvid u sve stvari u koje je imao taj servisni centar na Novom Beogradu. To isto želim
samo naravno na mnogo većem nivou da izvedem i da sprovedem na gradu Beogradu. Treba će nam naravno malo vremena da bi se to sve reorganizovalo, ali mislim da postoji dobra volja, entuzijazam veliki kod ljudi. Ja verujem da za par mjeseci će već ljudi moći da osete upravo te mere koje mi sada, odluke koje smo doneli, mere koje pripremamo, na način na koji oni budu implementirani, na način na koji oni budu funkcionisani. Da, ja vam želim da građani Beograda budu eto jednak zadovoljni kao što su neko vreme bili novo Beograđani. Kom se svom projektu, evo toliko mi je još vremena ostalo da vas pitam, kom se od tih projekata koje pripremate negde najviše radujete, či realizaciji čega? Svemu se radujem, svemu se stvarno radujem i pitali su me vaše kolege kad god mi se bude završio mandat i kog god budem bio na ovom mestu, šta ću smatrati uspehom, a šta neuspehom. Rekao sam da ću smatrati neuspehom ukoliko Beograd u svakom segmentu ne bude bio barem ovoliko bolji nego što sam ga zatekao. Tako da ne postoji tu sad neka posebna stvar. Moj zadatak je da balansiram i da pokušam ovaj grad da nekako unapredim u svakom pogledu. Normalno da će verovatno iz nekih oblasti to ići lakše, neki malo sporije, ali nekako duboko verujem da i svoje znanje i iskustvo, mislim i entuzijazam koji imam da ću uspeti to nekako da usresredim u konkretan rezultat i verujem da će ljudi vrlo brzo već da vide neke konkretne stvari. Ja kažem, mislim da su neke već vidjeli na kraju krajeva, evo, nisu verovali da može neka ulica da se presvuče, rekonstruiše i sredi za desetak dana, pa evo, mislim da su se to uverili već neki građani Novog Beograda, centar grada, u Despota Stefana i kažu ljudi, pa zašto sad, zašto ne letos? Pa znate šta, ja letos nisam mogao, zašto neko drugi nije radio letos, ne znam, ali ulice nisu presločene, boga mi, 7-8 godina, ne ovog leta, ne prošlo. A kako mislite, neko nije radio letos, ko nije radio? Mislite na neka javna preduzeća? Pa ne. Ne javna preduzeća, nego uprava grada. Ne može javno preduzeće donese samostalnu odluku za nešto. To je stvar političke odluke. Dobro, razumem vas. Zašto letos nisu presločene ulice? Zato što neko pre toga nije doneo odluku da treba u toku leta da ih presvuče. Ne u toku ovog leta, ni prošlog, ni pretprošlog, ni nadprošlog, niti bilo kog drugog. I to je razlog zašto ih sada presločimo. Znam da bi bilo bolje da smo radili kada je bilo manje ljudi na ulicama, ali recimo mi smo uveli u tim radovima sada da se radi vikendima, da se radi uveče do nekog doba da se ne ugrožavaju ljudi, normalno da se izvode radovi koji ne unose buku, da prosto i tu izađemo u susret. Ima i takvih radova. Pa ima i takvih. Pa ima radova koji... Dobro. To smo srećni. Ajde, ovim ćemo da završimo. Može. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost večeras. Kada krenete, odnosno kada neki od ovih projekata budu pri kraju ili gotovi, onda ćemo opet da vas ugostimo, a možda i pre toga. Vidjet ćemo. Svet nam diktira teme. Vama mnogo hvala što ste gledali emisiju Tačno tako. Vidimo se za 7 dana, dakle sreda, 20 časova i 15 minuta. Prijatno večer.